celovit pristup, imamo nacionalni program za preporod cela Srbije, radila ga Srpska akademija nauka i umetnosti. Najstručniji ljudi ove zemlje. Ako vam kažem da je oblast kulture nosio Ljubivoj Ršumović, ako zadrugarstvo nosi akademik Škorić, ako pitanje mobilnosti mini buseva u 35 opština nosi dekan saobraćajnog fakulteta Bojević, ako se problematikom kuća bavi rektor Beogradskog univerziteta i on nosi taj program arhitekta Đokić, jesmo mi sve rekli. Znači, znanje je tu. Novac imamo ga, ali može da bude mnogo, mnogo veći i treba mnogo, mnogo više, ali novac ne pada sa neba. Država ga ima onoliko koliko ima i on mora biti raspoređen na pravi način, moraju da se zadovolje sve potrebe. I politička volja, rekao sam da imamo političku volju da menjamo situaciju u tim ruralnim delovima.